nastavak osma epizoda, tako da uživajte. Sedma epizoda, tako da uživajte u nastavku. Tako da uživajte u sedmoj epizodi. Tako da, ajde krenemo. Jao, Elena, duša moja. Srce moje malo. Evo, napokon se isključilo. Ajde, polako, polako. Jao, Elena, Elena. Naša duša. Okej. Šta se joj vi, roditelji? A vi, drugarice smo joj. Čakaj, ti meni se zbravili. Šta ste joj vi? Dečko, mi smo joj drugarice. E će biti sve u redu? Biće sve u redu. Halo, dobar dan. Jedna devojčica, pred rukom su joj tri devojke, prosto... Ode pošaljite na ovaj prvi sprat. Okej, okay, važi. Ima na prvi sprat, pa poslije na drugi. Vi ćete morati ostati ovdje, tako da da. Mi ćemo sad... Koja je ova veverica uopšte? Sad ćemo ovdje, ja, oh, majko moje, samo da bude dobro. Biće dobro. Okej, okay, šta se... Mi ćemo sesti ovdje. Polako, polako, bit će se u redu, sve će biti u redu. Ajde ti čelavi, dođi malo. Gdje je muzika? Evo je. Polako. Polako. Diša. Okej. Okay. De infuzija. Ja, ona je pala u nesvest. Ne, morat ćemo oživjeti. De. Daj. Okej, okay, bežite, pucam. Bum. Bežite, pucam. Bum. Evo ga, oživjeli smo je. U redu je. Oživjeli, samo treba da je probudimo. Ovdje je njena infuzija, sad ćemo... Tik, ne. Joj damo infuziju. Budi se polako. Gdje sam? Samo sednite ovamo, gospođice. Tu, kako bi vam stavila... Eto tako. Polako stavite ovdje. Polako, ja ću poneti infuziju. Dolazi vidjeti vamo. Polako. Joj, Elena si dobro. To nam više ne treba. Izvoli. Jako me boli glava, mama. Biće se dobro, dušo. Kako su bezobrazne te tri devojke, pogledaj šta su ti uradile. Dobro sam, samo što me jako boli glava. Joj, duša moja mala. Meme. Evo i Maša si su zabrinula za tebe. So cute. Ajde, vodimo je tamo u sobu, možete i vi da pođete sam. Polako. Ajde, polazi, šta se, tu ko neka baba. Hajde. Idemo. Idemo tamo gore. Polako. Vi ćete stuvo buditi time da smestim u sobu. Ajde. Ko si sa pati mrš? Polako. Legni. Dobro. Šta ću uzeti infuzije? Evo tebi, štreberu. Okej. Okay. Legni polako. Evo ti ode kolica. Ako ćeš da ideš u WC, zatvorit ću ti to. E, možete da je... Čakaj, da dođem prvo. Okej. Okay. Možete da idete je posetite. Dobra, ajde čelavi guzo. Ajde, idemo mi prvo da je posetimo.
Ajde. Kako si, dušo? Dobro sam ja. E ti još boli glava? Jo, vidi kako ti slatko, Rajfić. Stavit ćemo ti ovdje. Evo tu, nek ti bude. Ajde, trebaš da se odmoriš. Ajde. Ajde, dušo. Tako. Evo ti tu tvoje stvari. Izvoli tu. Tako. Tu je tvoje. To nam treba sada da se odmara. Juče kad je nešto sam zaboravila. Eto tako. Da mi ne bije u oči da spavamo, moje zlato. Ajde pa ćemo posle da dođemo po nju. Možete posle da dođete sa neka odmara. Tako da promijenim infuziju. Baš lijepo ovo. Dobro, neko odmara tu. Tu ćemo tam. Mama me presavala glavu, ne me boli, ovo ću sam ode. Tako, ovo mi ne treba i ovo mi ne treba. Moj Rajf, moj lep Rajf. Užo skinem, tako to ću sam tu. Tik. Ja sam sirena. Doktore! Šta je bilo? Ujebem ti sint nozi žito. Pa to je prava sirena! Nikad nisam vidio pravu sirenu! Ti si prava sirena! To niste trebali da vidite, ali to mi je drugarica dala, taj, kao, ovaj Rajf. Pa to mi je drugarica dala, taj Rajf koji se pretvara u sirena. I ti si sa sirena? Da, sad ću se pretvarati u čovjeka. Sad si se pretvorila u čovjeka? Da, zato što imam ovaj magični Rajf, zato što mi to drugarica poklonila, tako da. Ja nikad nisam vidio sirenu, oh my god. Bum, si ti dobro? Dobro sam. Meni je malo onako bolje. Jem ja da lijepo da leknem da spavim. Ajde, odmori se još malo pa će sada dođu tvoji roditelji da ti priključim infuziju. Ko? Što zovem tvoje roditelje? Halo, možete da dođete da vidite svoju čerku, tako da da. Pošto malo onako bolje. Znači mogu da dođem? Da. E, super, dolazimo. Sad ću ne da dođu da... Mi ćemo prvo da je vidimo. Bogdane! Što si podrignuo? Nisam ja, nego ko je? Bogdane! Šta? Nemoj da podriguješ! Bogdane, ne podriguj, molim te. O, gdje ste? Stigli ste? Da. Kako se jako srećam što ste došli. Da. Tako da još malo pa izlazim iz bolnice. Mislim da sutra izlazim iz bolnice. Meni je mnogo bolje. Ali ne znam što mi doktori uopšte i traže ovdje. Pošto meni je sasvim dobro. Gdje je mama? Evo me ovdje. Mi smo stigli. Elena. Stigli smo da te vidimo kako si. Naša mala princesa. Kako si, zlato? Dobro sam, mama. Super si. Da, ja sam jako super. Ja moram da vadim krv. I ja... Isprosili iz vene.
Nažalost, izvini. Ja. Izvini. Nažalost, moram da primam. Ali dobro, treba nešto provjeriti, ne znam ni ja zašto, ali okej. Dobra, ajde. Onda... Znači, sutra izlaziš iz bolnice. Da, tako su doktori rekli da sutra izlazim iz bolnice. Evo ti tamo drugo, pa pitaj. Doktore, kad izlazi Jelena? Pa, pošto sad još malo da vidimo još nešto, da joj sadimo krv, da provelimo to sve i to. Pa ćemo da vidimo da li sve u redu, pa može da izađe i tako. Može i sad izađe, samo ćemo da izvadimo krv, da provelimo da li sve u redu i može da ide u kući. Tako da sad ćemo da je vodimo da prima infuziju, u stvari da joj vadimo krv. A ili će stvarno izvene? Da, nažalost, morat će da joj vidimo da li sve u redu, da je krvna slika u redu se i poslije može da izaći iz bolnice. Evo moja čerkica. Tu, neka bude. Ups. Dobra, ajde, sad ćemo da je vodimo, da izvadimo krvi. Ajmo, polako, možete i vi da počete za nama. Ajde, polako, Jelena, ti si hrabra devojčica. Ajde, polako. Polako. Idemo i mi isto da ti držimo podršku. Jelena, mi ćemo isto doći kod tebe da ti držimo podršku. Hvala vam puno. Što ću te... Bogdane! Ja ću tebe ubit! Nemoj više podrigivati! Nemoj više podrigivati, Bogdane! Bogdane, čujem te! Bogdane, nemoj više podrigivati. Bogdane! Idemo sad da izvadimo prvo krv. Ja nemam pojma šta je sa ovim Bogdanom više. E, ajmo, stigli smo, sad ćemo polako. Ajde. Vi ćete morati tu, nažalost, da sačekate. Sad idemo tu. Da izvučim. E, isključilo smo zvučnik. Šta je ovo? Dobro, ajde polako, ko si zapati? Polako, to ti ne treba. Polomljena ti samo ruka, zašto su te gurnuli. Dobro. Ajmo sad ovamo. Sada ode. Tako, ajmo. Dobra, e, sada je došao red na ovo da ti vadimo krv. Oh my god. E, dođe vamo. Ne. Dobra, ajde, nije ništa, sad ću vam proverimo. Evo ga. Nemo da li je sve u redu. Bogdane, sve se čuješ dotle! Izvini, ja sam neki pasulj! Pa Bogdane, ti stvarno nisi nula, šta više podriguješ? Ja stvarno ne znam šta je s tobom. Izvinite, molim vas, jeo sam nešto. Poželjka, sačuvaj. Sve se čuješ dotle! O, gospode, Bože. Ajde, polako. Sve je u redu, krvna slika ti je dobro. Samo ćemo da provjerimo urin. Sve je u redu. Sad ovo sve u redu, samo si malo uganula ruku kad su te tri udarila. I tu ćemo isto. Ja ću te pregledati. Tebi sve u redu, samo ćemo da vidimo grlo. Da, sve je u redu, samo to što si uganila ruku, to ćemo da ti zavijemo i to ne trebaš više ići u lice. Evo je, možete ide kući.
Sve je u redu, samo što je malo uganula ruku, sad ću vidjeti da li ima našto da neki zavoj. Izgleda da nema nijedni zavoj ovdje. Nema nijedni zavoj. Nema nijedni zavoj, nema veze. Ajde, evo. Eto ga, zavili smo ti ruku. A gdje ćemo da samo? Nemam pojma, nije moj problem. Ja, jako me boli ruka. Eto, zavili smo ti tu ruku i morat ćeš nositi taj gips. Moram, da. Bogdan, si se malo smirio sa tim? Da, jesam. Ajde, idemo polako kući. Ajmo. Ili možeš sama polako, Elena? Mogu. Ajde, polako. Što se to čuje? Ne znam. Ajde, polako idemo. Ajmo. Mama, ja ću sutra idem u školu. Tako sa polomljenom rukom. Pa nije toliko, nije toliko polomljeno. Samo malo sam uganula. Ajde, vidimo se. Ćao! Ćao! Evo nas, stigli smo. Ajde. Jesi sigurno da ćeš sutra ideš u školu, pošto doktor ti je rekao da jedan dan moraš da odmaraš zbog ruke. Meni je ovako sve super, samo što sam ruku uganula. Jel sigurno možeš? Da, ajde. Dođe vama da pojedeš, našto sigurno si previše gladna. Mogu prvo do WC-a, ajde. Ja prvo WC. Tako, idem da operam ruke. Tako. Eto ga. Evo me mama, ja sve završila. Što ima se jede? E sad ćemo, sad će služavka da ti napravi nešto. Pojedeš. Njami, njami, njami. Njami. Napravit ću ti palac vafle. Evo, vafle. Tako. Svali i evo kafa kao što ti voliš i svali. Hvala. Evo i ovo. Eto ga. Hoću još jedan vafle. Ajde. Okej. Okay. Izvoli. Prijetno. Hvala. Njam. Prelep, prelepu. Evo pojedi ovu krofnu. To sam ja prela. Njom. Jednu sam ja pojela ovu rozu, ali sam tebi ostala tu čokoladnu. To najviše volim. Ja ću... Mama, ja ću da se možda gledam nešto na televizoru. Ja ću odati sve možda ovdje gore. Hoćeš malo prilegneš tamo gore. Baba Rosa. Baba Rosa. Ko je? Baba Rosa. Idemo da vidimo ko je. Baba Rosa. O, gdje si? Gdje si, zinkosti, glimi? Tu je moja mici mici maca. A tebe tu čudu. O, ho, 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 ho. Gdje si je moja unuka? Evo je ovdje. Gdje si, unuko moja? Što se desilo? Tri devojke su me prebile u WC-u. Ja, kako su one samo zle si? Dobro, ja, gospode Bože. Dobro sam, bako. Pićeš ti dobro, evo ti popi malo vina, piće tebi dobro. Ej, nemoj da mi napiješ, dete. Dobro, neću, neću, šalim se. Dajte evo, ja ti da tvoj deka vodu, pi vodicu. Hvala, deka. Deko. A što jedeš vino? Da se ja ne pijem alkohol. Mislim da ti trebaš da polako ideš da prilagneš tamo gore. Da, mama, ajde. Imamo tamo gore, ponesi tu vodu ako će ti trebati. A mi? Vi možete budete tu, tu će biti služavka. Gdje to sam moju mici mici macu? Tu je stavi. E, tako. Gledajte tu televizor i tako to.
tako da, hoću ti vi? Mari Luka, mi ćemo to da budemo sa bakom i dekom. Ok, mi onda idemo tamo, ja ću ići tamo gore sa Helenom. I ja ću se to budem tu sa njima. Ok, dragi. A Jelena, idemo mi onda gore da spavaš. Da malo prilegneš, pošto ti tako doktor rekao. Evo da, stigli smo. Ajde da ti lijepo spavaš meni. Da se ti meni lijepo odmoriš. Ajde. Tako. Sada da popijem vodu. Ajde, popit vodicu. Daj meni tu vodu. Ajde, lijepo laku noć. Tu ti je voda. Eto, lijepo spavaj. Sad ću da te poljubim. Ja da te poljubim sjeka. Tako. Ajde, lijepo papaj tu zlato moje. Tako, ajde. Eto ga. Ama mi idemo malo tu da si igramo, može? Mi ćemo tu da si igramo, hoćemo. Ajde, mi ćemo tu da si igramo tu napoju, naravno. I to bi bilo to za 7. epizoda. Mi se vidimo u 8. Ćao!